Na početku priprema Pirotskog Radničkog za prolećni deo prvenstva nikad manje igrača. Prvoj prozivci prisustvovalo je tek njih 14. Novo lice, samovezista Aleksandar Stanković iz Vlasine koji je ovde na probi. Otišli su Ristov, Jovanović, Vučetić i Milinković. Angažman u inostranstvu traže Milošević i Tomović. To ne treba da brine navijače Radničkog. Klub je stabilan i traga za pojačanjima. Nama su otišle dva igrača jako bitna, Denis Ristov i Jordan Jovanović, stvarno kvalitetni igrači i želimo da nađemo igrače koji će makar približno odgovoriti tom kvalitetu. Biće vjerovatno i mimo toga još pojačanja, znači napuštilo su nas 3-4 igrača, želimo isto toliko da dovedemo, ali kažem, pre svega akcenat na kvalitetu, ne želimo po svaku cenu da gomilamo igrače, na kraju krajeva ima ovde dosta igrača iz Pirota, ima iz naših mlađih selekcija koji će pokriti ta neka mesta, tako da kažem, jednostavno hoćemo da dovedemo kvalitetne igrače, naravno da su pregovori u toku, ali ja u ovom trenutku se ne bih izjašnjavao oko imena. U stručnom štabu nema promjena. Trener Marko Vidojević iznosi plan priprema. 7 nedelja priprema, to je ono što je evidentno i ova prva nedelja jeste planirana kao neka uvodna posle jako duge pauze, gde ćemo raditi jednom dnevno u toku ovih 6 dana. Od sledeće nedelje će to biti mnogo intenzivnije i mnogo ozbiljnije i siguran sam da će do sledećeg ponedeljka, odnosno narednih 7 dana, biti novih igrača, odnosno neću reći pojačanje, da li će biti pojačanje, to ćemo vidjeti kroz ono što sledi, ali nadamo se da ćemo pre svega uspjeti da nađemo momke i ljude koji su zdravi, koji pripadaju ovako jednom kolektivnu koji je stabilan i koji se jednostavno bazira na tome da atmosfera i stvari budu zdravi i čiste unutra. Gomilanje igrača neće biti, dovodit će se samo kvalitetna pojačanja, jer je teško zameniti igrače koji su otišli. Nadam se da ćemo uspjeti u tome da nadomestimo to. Imamo neke pozitivne stvari, imamo Stojkovića koji je ostao, a bilo je izvesno da će otići, to je jedan veliki plus, imamo stabilnost da nam je kompletna zadnja linija tu, Mančić da se oporavio, nadamo se da će Mali Ćirković, koji je igrač Radničkog iz Niša, trenutno na pripremu opet biti s nama, to će isto biti u jednom kraćem periodu izvesno da li Radnički Niš računa na njega i koliko računa. I to bi nam bio veliki plus ili to je bonus i sami znate da smo dosta kuburili u prvom delu sezone sa tim igračima, odnosno s igračima tog godišta. Golman trenutno, gde smo imali plan isto da dovedemo bonus golmana kvalitetnog, međutim to se izjalovilo, momak je odustao u prethodnih par dana i generalno to su neke stvari koje se moraju rešavati u hodu. To smo negde i znali i očekivali, ni Zvezda i Partizan i mnogo ozbiljniji klubovi ne mogu da reše prelazni rok u prvih 5 dana, nego jednostavno to je neki proces. Prvu trening utakmicu treba očekivati za 14 dana. Nakon toga Beli će igrati dve trening utakmice nedeljno. Generalna proba zakazana je za 2. mart protiv Car Konstantina. 20. februara Radnički će igrati protiv prvoligaša Trajala. Ostali protivnici biće određeni naknadno. Ambicije Radničkog su nepromenjene. Jedini cilj je osvajanje prvog mesta i povratak u prvu ligu Srbije.